Evo ponovo nas. Smo uživo u studiju, evo nas, Vreme je za RTV i u živom programu obećali smo vam da ćemo imati nekoliko gostovanja. Ovoga puta u pitanju je, pa sad malo čas nam je bila koleginica koja je već u penziji i koja je ostavila dubok trag u ovoj televiziji, a sada ćemo u narednih par segmenata imati prilike da ugostimo ljude koji će tek da ostave trag. Ja mislim da su već ostavili trag. Uostalom i nagrade koje su dobili svedoč o tome da ostavili trag. Tako je. Iz dokumentarno-obrazovnog programa prvo nam dolazi Ljubica Balać. Dobar dan, Ljubice, dobrodošla. S koje strane lakše, s ove ili s one? Baš sam komentarisala, možemo li da menjamo mesto? Ne možemo. Lakše mi je da postavim pitanje nego da dajem odgovor, ali već kad spominjete penziju, kada sam počela da radim i dobila radnu knjižicu, odmah sam pitao koliko su tu treba da radim da bi došla do penzije. Kao samo ti radi, javit ćemo ti kad dođeš do pola, ali još ništa ne javljaju. Ništa još ne javljaju. Odlično, odlično. Znači na dobrom smo mestu. Iće još posla. Ljubice, nije tek prošlo ni pola puta, zapravo nije prošlo, a evo već imaš brojne nagrade za svoj rad. To je mnogo lepo. Svi mi kažemo, pa dobro, nagrade, ali svima nam znači kada neko sa strane proglasi ono oko čega smo se trudili da ima kvalitet, da je kvalitetno i da je dobro. Ove godine koja je nagrada bila u pitanju, pa ćemo se osvrnuti na neke stare. Ja sam se spremila za novu nagradu. Ove godine je bila druga nagrada na Interferu, Internacionalnom festivalu medija i reportaže. I zaista jeste lepo osjećaj među svim tim kolegama koji se bave tim prestižnim izrazom u kome ja mislim da se svakodnevno uči, da čujemo ime naše kuće i to nam višestruko znači. Uglavnom mi kažemo da baš i ne, ali ono što je zapravo istina jeste da znači s jedne strane ekipi svima nama koji radimo na toj emisiji, a opet s druge strane znači svim tim ljudima o kojima radimo i sa kojima radimo, jer im šaljemo, pogotovo kao javni servis, tu važnu poruku da ih zaista vidimo, da ih gledamo na način koji je dostojanstven i da smo tu za njih. Mislim da je to mnogo važna poruka. Ali dokumentarni program je uvek bio prepoznat kao brend, moderna reč, brend ove naše kuće. Jednostavno, čak i u vremenu socijalističke Jugoslavije, dokumentarni program je uvek bio vidljiv i uvek je bio prepoznat. Ali kakav je danas izazov onda raditi u dokumentarnom programu? Zaista, da li je poslom da je veći izazov nego u onom vremenu? Jeste veći izazov upravo zbog referencije koje dokumentarni program ima i nama koji smo imali želju da tu završimo, da tako kažem, svoju karijeru ili ono čime se bavimo, jeste zaista veliki izazov da sada nastavimo putem kojim su vrlo ozbiljne imena išla i ostavila vrlo ozbiljne tragove, ali opet s druge strane to je ono što je lepo, zato što u našem poslu stalno postoji nešto novo što može da se uči, svaki teren je drugačiji, svaka montaža je drugačija i mislim da to taj posao dodatno čini i zanimljivim, a opet velika je odgovornost da nastavimo, da program, naravno kad sam došla u dokumentarni program, to je bilo sad ćemo mi one nove, dinamičnije, moderne forme, dok nisam shvatila koliko je važno da se prođu stepenice i da se taj klasičan dokumentarni izraz savlada, nauči, sačuva, a onda vrlo lako može da se nadograđuje. Potajno svaki novinar, ja bar želim tako da verujem, verujem da to isto važi i za Ninu i za tebe. Pa ne znam što sam htjela da kažem. Da svi želimo da budemo na kraju dokumentarnog programa. A ne, to je. Da imamo potrebu da menjamo svet. A, to, apsolutno. Da učinimo nešto u stvari. Tako je, tako je. Mislim da je Ljubica u tome uspjela. Hvala ti na tome. Ako i uspevamo, uspevamo zaista zahvaljujući ekipi koja na tome radi, svim ljudima koji učestvuju u kreiranju te emisije. To jesu te važne poruke koje uspevamo da pošaljemo, baš zato što se bavimo ljudima iza bombastičnih naslova, kako ja volim da kažem, koji svakodnevno svojim načinom života, odnosom prema životu, odnosom prema poslu koji im je dat, menjaju svet na bolje i to tako skromno i tiho da nam tim primjerom daju motivaciju da i sami krenemo tim putem, a s druge strane oni nama šalju jako važnu poruku koliko je život vredan, koliko smo zapravo mnogo dobili, koliko nam malo treba. A možda još važniju poruku o toj nekoj ličnoj odgovornosti koju imamo da bi svet postao bolje.
Stvari, Nina, mislim da si u pravu. Svako želi potajno da radi dokumentarni program, samo ne sme da kaže. Meni je prelazak u dokumentarni program ostvarenje svih mojih snova televizijskih, jer je to zapravo kruna svega. Ti kad počneš da radiš u dokumentarnom programu, tek tu zapravo sve ono što si učio, pa evo 30 i nešto godina, možeš da krećeš da realizuješ. I onda tu promenu koju si želeo da izvršiš na svetu, zapravo vidiš da moraš prvo da izvršiš u sebi, pa tek onda kreneš i dalje u promene. A mi upravo i gledamo neke od kadrova iz emisije koja je ove godine dobila nagradu. Mirjana i Ištvan su dvoje ljudi koji su spletom nesrećnih okolnosti završili na marginama društva. I organizacija Lice ulice je jedna od onih organizacija koji zaista na pravi način prilazi tim ljudima, dostojanstveno, i pomaže im da se vrate u društvo, ali da pre svega vrate samopouzdanje i da vrate dostojanstvo sebi. I predivno je bilo to. Obično nas pitaju, ima nekih dogodovština, ima, mi se stalno jako lepo zabavljamo, družimo, ali mnogo više ima suza, iskreno rečeno. I kada vidim da članovi ekipe zaista budu dirnuti pričama ovih divnih ljudi, to stvarno mnogo znači. To nam već pokazuje da smo na dobrom putu i da će ta poruka naći i put do gledalaca. Evo, juče baš na ovom mestu je bila tvoja koleginica Olivera Šešlija, sa kojom zapravo i radiš najveći broj ovih emisija. Ona kao rediteljka je neko ko ti pomaže da, tako je, u ovom svetu dokumentarno-obrazovnog programa pronađeš svoje mesto i svoj izraz. I ako kaže da i ona uvek uči mnogo od vas mlađih kolega, ostali deo ekipe takođe voli sa vama da sarađuje. Ja samo čujem dobre priče sa terena. Pa mislite, da, evo sad nam se snimatelj ukočio na snimanju. Ali smo mu rekli da ne brine, mi računamo bolovanje snimateljima između dva snimanja, tamo do tad izmontiramo, pa sve bude u redu. I to je stvarno mnogo lepo kada se čovek s bolovanja javi i pita kad radimo sledeću, kako ćemo, šta ćemo raditi, šta je tema, kuda idemo. Mnogo je lepo osjećaj da ljudi koji su na toj emisiji su stvarno tome posvećeni i baš se jako trude. I mnogo se šalimo i moje prvo pitanje kad je Olivera krenula da radi sa mnom kao sa nekim mladim koji je ušao u dokumentarni program, bilo, a što u stvari radi reditelj na emisiji? Gde se i ona našla i kaže, pa smeta. Smeta. Ali zapravo, dobro, humorna, nas sve organizuje i zaista mi jeste mnogo pomogla da nađem meru, jer ja sam emotivac i onda volim da pršte emocije na sve strane, pa to malo sklizne u patetiku, a onda Olivera to onako diskretno vrati kao, dobro, to ćemo, ali samo na ovaj način i slikom i rečju. I stvarno je mnogo pomogla da naučim taj dokumentarni izraz i da, evo, još uvijek ga učim i verujem da ću ga do poslednjeg, do te penzije. Da. Ma, tek treba da učimo. Da. A, mislim da kakvi smo da ćemo mi u penziji raditi, najverovatnije. Da, da. Ali, upravo, upravo, izvini, samo da spomenem da si ti ove godine dobila nagradu za dokument koji se više ne emituje, ali je nagrada stigla i zašto da ne spomenemo, pa, zašto hvala, da ne čestitamo. Hvala. Pa, ko zna, možda ćemo ga jednog dana i nastaviti. Ko zna. Nikice ne zna. Da. Priče, iskreno, da ti kažem, to je bila jedna od nagrada Evropske mreže za borbu protiv siromaštva, specijalna nagrada. Nakon toga smo ih ugasili, ali smo ih premestili u dokumentarni program pod drugim imenom. Tako, mislim, sad kad pogledam, zapravo su sve vreme to iste teme, samo pod drugačijim imenom. Da. To je uvek ljudske, uvek one koje insistiraju na nekim ljudskim vrlinama i na nečemu što unapređuje život i stvarnost na svakom koraku. Sama si spomenula, dakle, emotivnost, to je emotivnost, ali koliko je teško raditi dokumentarni program, odnosno emisiju dokumentarnog programa, da sačuvaš dostojanstvo sagovornika pre svega i da se ne ode u tu patetiku, jer, nažalost, ponekad vidim i neke programe, ne govorimo o našem dokumentarnom, odmah da se ogradimo ovom današnjem dokumentarnom programu. Često vidim na nekim drugim TV stanicama da se zloupotrebljavaju upravo neke situacije i stanja. Koliko je teško naći tu meru, a znamo da takve stvari vrlo često, baš kad se skliznu u patetiku i neka osjećanja koja nisu naročito simpatična, da je vrlo lako na taj način moguće i pokupiti gledanost. Da.
Što se tiče patetike, to smo jednostavno rešili. Olivera je meni vrlo jasno rekla da je off ukinut. Nema. Ostalo je samo da rešimo da ne bude ni patetike u slici, a ona je to tako dobro rešila. Šalim se malo, naravno. Vrlo sam ponosna na našu kuću, što još uvek neguje takav dokumentarni izraz koji nije senzacionalistički, nego se zaista bavimo običnim, da tako kažem, uslovno rečeno, običnim ljudima i prilazimo im na način da se oni sami javljaju i da im je to doprinelo kvalitetu njihovog života. I onda znam da smo uradili dobar posao. I kao kuća i mi kao ekipa koja ima tu veliku odgovornost da u ime kuće izlazi sa nekom ozbiljnom temom. Mislim da je to možda najlepše upravo na dodelama nagrada kada čujete da to i drugi ljudi prepoznaju, naše kolege širom sveta i dalje da čuvaju, da pre svega poštuju čoveka koji je ispred kamere i znaju da je on taj koji nosi priču i koji nikako ne bi trebalo da bude zloupotrebljen da bi ta priča dobila na jačini. Mi pustimo naše sagovornike da nose priču i to onda stvarno ne može da ode nekom stramputicu. Divno. Ljubice, ja znam lično da ti spremaš neke divne teme. Znam i nešto o čemu maštaš i što će, nadam se, da vidi svetlo televizije za koju godinu, jer je to jedan veliki, ozbiljan projekat. Ali me sad zanima šta je tvoja ideja, što bi bila sledeća nagrada i kakva bi bila sledeća nagrada koju bi volao da dobiješ? To, poslednje tri godine, tri nagrade. Može Oskar za dokumentu. Recimo. Oskar za lepotu u dokumentu. Ne, od sada dogovorili smo. Samo novčane nagrade. Samo novčane. Mi dobijamo informacije iz režije da nećeš verovati, Eržika. Zapravo verovat ćeš, zašto da ne? Evo, to potvrđuje priču koju je ispričala Ljubica. Ljudi se javljaju, ljudi gledaju i ovo što je rekao direktor. Mi upravo dobijamo poruku iz Sombora, grada iz bajke, da smo gledani i moramo da pozdravimo sve iz Sombora. Hvala vam što nas gledate i hvala vam što nam dajete poverenje i evo što nam čestitate rođendan. To je poruka. Ljubice, nadam se onda na nekim nagradama koje će biti novčane. Pa šta znaš, možda se još i vidimo do nove godine imati. Verovatno. Dobrih mesec dana. Verovatno. Verujemo to. Pa kad stigneš, u godine da rade, recimo, onda da biciklom stigneš na Mišeluk pa da nastavimo da se družimo. Jedna od najlepših priča koje smo radili, zaista sjajan deda Rada koja nas je motivisala, i on i njegova supruga, divna porodica, koji su nas baš motivisali odnosom prema životu i mnogo toga lepog nam poslali kroz tu priču. 92 godine biciklom. Ja vam preporučujem da u nekim pauzama između snimanja i montaža, ako niste pročitali, da pročitate Fama o biciklistima Svetislave Basar. Mislim da će vam biti korisno. Dobro. Hvala. Pa ćemo pričati. Hvala, Ljubice, još jednom.